Zahvaljujem, Nedeljko. Pre svega se zahvalim pomoćniku mom koji je pre mene evo sad govorio ovde i prilično, ti mi prilično toplo i još jedan pao za Duška Hradića. E da, Igor Bošnjak je završio srednju programersku školu, odnosno bio sam gimnazijalac ovdje, postoje neki smjer koji se zvao matematičko-programerski saradnik i toliko sam bio uspešan programer da sam pisao veterinu. Tako da moje dodane tačke sa informatikom postoje, naravno kasnije nas je u veterini, stigle su nas baze podataka i unos svake i žive i one zatvalne krave i tako dalje, sada trenutno postoje baze podataka za svaku životinju, svaka životinja ima bar kod na uvetu, pa pomoću bar koda unosite neki desetocifreni čudesan broj, pa onda ih pratite, tamo šaljete od gazdinstva do gazdinstva, znači puno posla ima za programere, zaista u svim branšama. Naravno da, veoma je važno da kada ste povezani internetom, povezani ste praktično onim jednim svetskim okeanom, odnosno možete odavde iz Zrenjanina ili iz bilo kog sela u okolini Zrenjanina, naravno da ima dovoljno brzog interneta, da radite za bilo koju svetsku kompaniju ili da im nudite neke proizvode kao što to Duško radi. Mi ćemo se potruditi koliko nam mandat bude dozvolio i politika uopšte da zaista prvo do svakog sela dovedemo na internet i to dovoljno brz i široko pojasni da ljudi mogu zaista da rade od svoje kuće. Naravno, vama je da se obrazujete, da budete stalno u toku, krećete se, ne samo da sedite za računarom, nego krećete se odavde od grada Zrenjanina, treba nekih sat vremena do Beograda, ne mora se samo online ići, treba i uživo otići, 50 minuta ne udalje Novi Sad, sat i po vremena do Temišvara, Temišvara lete avioni širom sveta, možete one ljude koje ste upoznali preko mreže da sretnete uživo, a uvek se vratite naravno u svoj grad i budite i uspešni ljudi i dobri roditelji. Svako dobro.